seria meu mate. Gdje ćeš sad? Tu je sve, evo ga vama, sve je tu, ne šekiraj se, sve je tu. I kako da ja sad spavam ovdje? Sve ćemo to, zahucat ćemo posla, ima sve, polako, sad moraš da se skoncentrišeš i smiriš za novi boravak. Razmišlja OnlyFans. Sve je tu. Sredit ćemo, sve ćemo, zakucat ćemo posle eksere, ajde. Donijet će Željko eksere, ajde. Kurčiće stavi tu. Gdje su ti kurčiće? Ovdje. Sačuvaj kurčiće i to stavi tu neće. To ćemo i da zakucamo sve. Ko da zakuca? Može, može, te eksere ćemo posebno nađemo one i stale. Sve će biti, samo se smiri. Kofer, gdje ste kurčići? Stavi u kofer kurčiće. Ajde, evo je pesma naša. Treba da se pomjerite, polako. I da nije da se ne sazira. Ne bi ja nju nikad udario, nije ti dirao. Neće onda te udari, neće, mate, dobro moći spati. Ali, razumiješ, ja sam sve teo na lepo, brat. Pritom, gledam, ovaj krevet je išao do ovdje, na početku. Ja sam ga pomerio, gledaj koliko sam bio. Izbog sto čećina sve. I pritom sam mi rekao, ako nećeš čovjek, možeš spojiti s mojim krevet, ne moram se, napravimo malo. Neću da imam spojen krevet. U redu, u redu, sve smo mogli da rešimo lepo. Istrova čupaš, brate, ovdje. Hranu koju sam naravno napravio. Sve ćemo sve. Prva stvar. Razbila si mi ovaj... Ti si mi razbio ovo. Nećemo, sve ćemo napraviti. Razbio si mi cijel krevet. Šta da mi? Nemoj da me diraš. Ja tebe nisam dirao. Ja sam sve razgovorom pokušao da rečim. Nisi htio da skloniš ovo. Kako ja da prolazim? Rekao sam da ćemo naći rešenje. Kako ja da prolazim? Ovoliko razlike se napravila. Ne, ja sam imala ovoliko mjesta ovdje. Ja sam imala ovoliko... Ne možeš to da radiš. A glej, hoćeš da stavimo krevete kako je veliki šef rekao i kako je bilo. Znači da ja stavim krevet ovdje, hoćemo tako? Nije bilo tako. To je bilo? Tako je bilo. Onda ovdje razgovaraj sa Mazurom. Ja ne se mešam u to. Ja ću imat, ja sam od početka imala ovoliko mjesta ovdje. I ovoliko ću ga imati. Jer je razvora, malo so. Koja je zadruge? Laže, onaj stoma tu i bilo ovdje. Stoma tu i bilo ovdje. Stoma tu i bilo ovdje. Svi pomerili gore. Možete svi pomalo da pomerimo. Mateo, bravo, ovaj krevet bio dobro, ali ti je pomerio. Neće više sad imati problem. Evo imaš, jel ti dovoljno ovo? Trebamo ovoliko da imaš. Eto imaš. A što ću ja, jedan šovako, da pluje sam. Gledao sam. A ti trebaš tu sto, jel? Ajde da nađemo rješenje. Pa ja hoću, naći ćemo rješenje, ali ne može tako se ponaša, brate. Skočila preko mene, mi lomi sto, hranu mi bacila. Brate, polako, deki. Pa kaži, šta si ti uradio onda? Šta si ti uradio? Nakon svega ti uradio? Pa strpeo sam te, trpeo sam te sinoć. Uljudio si mi krevet. Trpeo sam te sinoć. Pa nisi ni pitao. Nisi ni pitao. Gutao sam reči, nisam rekao. Niti nisi pitao. Juče si isto krenula da mi lomi stočić, rekao ti, ajde, reći ćemo ujutru. Dame i gospodo. Šta će ja sa ovim krevetom sad? Mladim delove. Zakucat ćemo ga. Zakucat ćemo. Polako, ali sigurno okrenuli smo novinu protiv njega. Okrenula se televizija protiv njega. Dobro, demoli sad kuvati sve okej, sredit ćemo. Pa ne može da bude tako. Ne može da me guraju da imam ja ovo nikom. Šta ide hit? Kakav hit? Ide me do hit? Ej, ej, da, da, da!
sredi to sve tu, ajde. Pokupi to lepo, napravi tu, nemoj da ti leži tu. Rekao to je jedno mnjenje, zapišen je po vama, zato nemam objašnjenje. Kažem to je bez vatrice, se gazire, uveć osjećam po kako bez.